Jovana Vidaković je veoma talentovana za košarku. Osvojila je dosta nagrada. Nedavno je bila gost u našem studiju. Jovana, dobrodošla. Hvala, dobro. Kako se osjećaš? Dobro je, hvala na pitanju. Da nisi možda upravo sada došla sa treninga ili... Ne, sad sam došla sa prakse. Sa prakse. Da. Inače, ti si učenica srednje škole Sveti Sava. Koji si razred? Treći sam razred. Treći razred. Koji smer? Opšti smer. Opšti smer. Zašto si se odlučila baš za ovaj smer? Pa, ne znam, nekako volim da pomažem ljudima, jednostavno nalazim se u tome. A i s obzirom na okolnosti u porodici, majka mi je bolesna, pa sam zato se odlučila, nekako privuklo me. Znam da radim s ljudima što se tiče na taj način, tako da sam se odlučila za taj smjer. Evo, mi ćemo danas najviše pričati o tvom talentu. Ti si talenata za košarku, osvojila si brojne medalje i priznanja. Naši gledalci su to mogli da vide u samoj najavi ove priče sa tobom. Hajde da krenemo od samog početka. Zašto baš košarka? Pa znate kako, otac mi je trenirao košarku i brat mi je trenirao košarku. I kao dete od uvek sam htjela neki sport da treniram. Sam je bilo pitanje koji ću, bilo je u trećem razredu sam želela rukomet, međutim otac kao nemoj. Tako da sam u petom razredu se odlučila za košarku, odveo me na prvi košarkaški trening i tako sam započela svoje prve korake. Nisi se ni u jednom trenutku pokajala zašto nisi odabrala odbojku? Ne, nisam. Ne, kada nešto čovjek voli, ne kaje se što je uradio bez obzira na greške koje načini. Sjećaš li se možda tog prvog treninga, kako je on izgledao i ko ti je bio prvi trener? Sjećam se prvog svog treninga i dobro se sjećam i što sam obukla, kako je sve izgledalo. Jednostavno ono kad sam ušla u salu, bilo je puno devojaka i sve su onako gledale čudno o mene jer me nisu ni znale, prvi mi bio trening. Pa sam se u početku malo držala sa strane da vidim kako to izgleda, ali baš sam uživala u prvom treningu. Tako da. Šta je najvažnije u ovom sportu? Kao u svakom sportu, najvažnije je verovati u sebe, da može da se načini neki uspeh i veoma je bitno da se radi. Bez obzira na talenta koji neko ima, uvek je rad na prvom mestu i treba mnogo da se žrtvuje u životu ako neko odluči da se profesionalno bavi sportom. Naravno, jako je bitna podrška, ti si je imala i na samom početku od strane porodice. Kako su tvoji prijatelji reagovali na ovaj tvoj izbor? Šta su ti rekli? Pa u suštini nisu ništa rekli, samo bilo, imam dosta dobrih prijatelja koji su eto i tu bili isto na neki način podrška, koji su i trenirali sa mnom, tako da uglavnom to su sve pozitivne reakcije bile. Naravno, posle mnogo vežbe i treninga slede i rezultati. Sjećaš li se prvog rezultata, kada je to bilo, koje je to bilo takmičenje? To je bilo takmičenje, bio je jedan turnir u Bijeljini, bila sam pionirka i osvojili smo prvo mesto. Osvojila sam medalju i to mi je baš onako... Kakav je to bio osjećaj? Pa, bila sam baš jako mlada, da je prva medalja košarkaška, bio je jako veliki uspjeh za mene, još veći neki podstica da dalje radim. I potom druga medalja nije usledila, usledila je ubrzo, isto na tom turniru samo za kadetkinje, tako da dve medalje u jednom danu. Da će ovaj dete bolje. To je bilo dok si bila u osnovnoj školi. Koju osnovnoj školu si završila? Prve četiri godine sam išla u Jovan Cvić, a potom od petog razreda u Ante Bugićević. Šta su ti tada nastavnici govorili? Kako su tolerisali tvoje izostanke sa časova, ako je to bilo potrebno zbog treninga i vežbe? Pa, u suštini, u osnovnoj školi nisam imala toliko izostanaka. Imam više u srednjoj školi, ipak više obaveza, starija sam, mnogo više treninga, ali u suštini tolerišu i razumeju. Zašto sam se odlučila? Koliko sada sedmično puta imaš treninge? Pa jako dosta, recimo da imam dva puta dnevno plus teretana. Kako izgledaju ti treninzi? Šta se na njima dešava? Pa koji svaki trening? Zagrevanje, istezanje, glavni deo. Sad zavisi što se radi, da se radi tehnika, taktika, da li je kondicija, da li su fizikali, sve zavisi od treninga i programa. Hajde se vratimo na ove nagrade, pomenula si one prve dve, šta se dalje dešavalo? Potom je usledila medalja bronzana 2007. godine, tad sam igrala na beogradskom turniru sa aerobasketom i osvojili smo bronzanu medalju. I potom, potom je bio četvrti put da sam bila na državnom prvenstvu Srbije, napokon sam osvojila medalju, bila je srebrna, to je bilo prošle godine.
Prve godine nam je izmakla bronza na medalji, bile smo pionirke i bile smo jako mlade i neiskusne, ali to je bio jako veliki uspjeh za nas, ipak četvrto mjesto u Srbiji je to nova stvar. Da li ti nešto nedostaje u bavljenju ovim sportom? Nedostaje mi nekada izlazim sa prijateljima. Nije baš toliko lako da čovjek stalno ima neku rutinu da ustaje svaki dan u 7-8, da stiže iz školu i uveče treninge. Jednostavno neke stvari. Ponekad stanem i zapitam se što ja to sve propuštam u životu, ali onda setim se zašto to sve radim i ne budem mi žao. Naravno. Reci nam, kako ti provodiš svoje slobodno vreme kada ne ideš na treninge i ova takmičenja? Kako izgleda otprilike jedan tvoj dan? Pa, jedan moj slobodan dan ako se nađe u sedmici, uglavnom je sa porodicom, kući ili sa prijateljima negde na polju, malo druženja, ništa posebno. Kada si pomenula prijatelja, pretpostavljam da imaš dosta prijatelja, malo je verovatno onih pravih. Šta za tebe predstavlja pravo prijateljstvo? Pravo prijateljstvo treba da predstavlja nešto što ćemo imati kroz čitav život, gde će taj prijatelj da bude uz nas bez obzira šta god da se desi, koji će nam biti i podrška u istom trenutku, koji će biti tu kada nam je teško, koji nas neće osuđivati za greške, ali će nam ukazati ih. Jako je bitno to naći i jako je bitno da pravi prijatelj bude iskren, jer današnje vrijeme šteta je takvo vrijeme, ali jako ih je malo. Malo je onih pravih i iskrenih, od kojih bi mogla da dobiješ nekada i nekakav savjet koji bi mogao da ti znači. Sećaš li se nekog savjeta koji ti je neko dao? Da li su to prijatelji skoro, ili porodica? Skoro sam dobila jedan savjet. Nije važno koliko jako udaraš, već je važno koliko jako da koliko možeš da izdržiš udaraca, a da ne padneš dole. To mi je onako. Znači, jako je važno da budeš okružena prijateljima i na taj način puniš se energijom tom pozitivnom koja ti je potrebna za ove utakmice koje imaš. Da. Reci mi, koja ti je najznačajnija utakmica koju si odigrala, u kojoj si učestvovala, koju ćeš onako uvek pamtiti? Uvek ću pamtiti utakmicu sa evropskog prvenstva pre dve godine protiv Francuske, kada smo izgubile i bile četvrte. Šta se tada dešavalo? Možeš ukratko da prepričaš tu bilo utakmicu. Utakmica je super počela, poluvremenu je bilo 15 razlike za nas, ali posle stigle nas Francuskinje i jednostavno nismo imali snage da izdržimo tu utakmicu, da je iznesemo i nekako nije bio baš lepo osjećaj gore sediti na tribinama i gledati kako neko mesto tebe prima medalju. Još je evropska medalja. Naravno. Da li si ti tada dala maksimum od sebe ili si mogla da budeš još bolje? Ja mislim da sam dala svoj maksimum. Mislim da su sve devojke tada dale svoj maksimum. Da. A što je presudno da bi se na parketu ostavio maksimum? Da li su to te pripreme ili... Pa u suštini jesu, ali sve u glavi igrača. Jer igrač ako mu ne ide i kaže sebi da ne može, to je već problem. Ako ide iz greške u grešku, treba malo da stane i da jednostavno malo zakoče, proba neki drugačiji pristup u tom trenutku, da se ne sili i treba ostati pribran. Treba imati hladnu glavu u tim trenucima kad se greši i naravno bitna je podrška trenera i igračica u tom trenutku. Ti si pomenula odbojku kao nešto što te još zanima. Nije odbojka, rukomet. Rukomet, izvinjavam se. Pored toga, šta te još zanima? Pa zanimala me atletika. Sa 6 godina sam osvojila prvu zlatnu medalju na Cerskom maratonu. To je bila 2000. godina, preškolski uzrast sam bila. I bilo, ja mislim da je bio jun, dobro se sećam. Zvala je posle familija na telefon, pošto je bila na RTS-u, kao ja vidi Jovana, jedno trči je, kako lepo trči, bravo. I to mi je bilo onako prva medalja u životu sa 6 godina. Izgleda da ti sport baš dobro pristaje. Pa, ide. Osim sporta, kako ti idu drugi predmeti u školi? Kakav su učenik? Vrlo dobar sam učenik. Nažalost, nemam puno vremena za učenje, ali se trudim da stignem sve te obaveze u suštini. Ja poslanjelo odgovaram, dobijam ocene, baš dok svojih košarkaških obaveza, da. Ali tu su profesori razumeju i hvala im na tome, koliko toliko što razumijem. Imaš li vremena za čitanje i postoji li neka knjiga koju bi predložila ostalima da pročita i zbog čega? Pa, čitam lektire što mora da se čita, ovako u slobodno vreme, što je jako malo, uzmem po neku knjigu, ali skoro sam pročitala knjigu
Koliba, jako mi se svidjela i mogu da je preporučam, ali to je malo za stariji uzvis, mm-hmm. ovako sa moje godišnje, baš za mlađe. I Kaluđer koji je prodao svoj Ferrari, to mi je jako lepa knjiga, baš onako o životu, nekim stvarima koje mi sami možemo da promijenimo, tako da mi se baš svidjela. Danas mladi uglavnom ne provode svoje slobodno vrijeme na pravi način. Imaš li ti neku poruku za njih kako bi oni trebalo i da provode svoje slobodno vrijeme? Znate kako, danas mladi puno izlaze i ne posvećuju se školi, ali u suštini škola je jako bitna. Treba i jako se sve manje vremena provodi sa porodicom, tako da bilo mi nekad lijepo da se vidi ovaj subotom i nedeljom za vikend neko da izađe sa porodicom, malo da se vrati u to djetinjstvo. Jednostavno, ne znam, da nekako živi svoje godine, da ne pokušava previše da odrasne, jednostavno neki idu stvari svoj tok, neko uživaju tim godinama, a posle će biti vremena za izlaske i sve ostalo. Naravno, trebalo bi znači da žive svoj život po nekom redosledu, a ne da propuštaju pa neke da, na taj stvari. Način, da, posle kad odrastu bit će, što bi voleo da sam dete, pa što nisi živao kad si bio dete. Kad si mogao to, je, to da budeš. Da. Reci nam, koje ti osobine kod svojih vršnjaka ceniš? Najviše cenim iskrenost. Volim kada mi neko kaže nešto u lice. Ne volim da se priča iza leđa. To nije lepo. One mane koje ne voliš, jedna od njih pomenula si da priča iza leđa, znači licemerje. Šta još ne voliš? Šta te nervira? Ne volim sebičnost. To, na to sam malo na neki način alergična. Ako ja bilo ko može nekom tebi da pomogne, pomozi ti nekome. Potrudi se malo. U suštini ne smetaju meni toliko ljudi. Mislim, te njihove osobine, ja kao osoba, trudim se da uvijek izvučem ono najbolje iz osoba, ali šta će ako neko ne želi sa mnom imati neki odnos, to je kraj. Da li si kao manje imala nekog uzora ili možemo reći idola kog si sledila i na kog si se ugledala? Kao manja? Pa možda. Možda imaš i sada nekoga. Pa dobro, svi imamo uzora. Aha. Ali kao mlađa nisam nešto imala nekog uzora, to su mi više bili roditelji koji su me usmjeravali na pravi put, jednostavno oni su bili baš u mojim očima izraženi, veliki su bili, tako da neki drugi nisam, na njih neke druge nisam obraćala pažnju. A mislim i sada naravno roditelji su, ali ima tu i košarkaša i košarkašica na koje volim da gledam kako igraju. I ostalo. Reci mi, koliko ti znače sva ova priznanja koje si do sada osvojila? To su zaista znači jaki rezultati. Pa jesu jaki, znači svakom sportist treba da znači svoj rezultat, jer zna da je, jer mislim to je rezultat svog truda, u suštini. Šta planiraš dalje, posle završene srednje škole, šta ćeš dalje raditi? Završene srednje škole će fakultet. Da, ali ne znam koji ću, razmišljam još uvijek, dvoumim se, imam još vremena, tako da razmislim. Kako vidiš sebe otprilike za nekih 10-15 godina, gdje ćeš 10-15 biti i šta ćeš godina, to je jako veliki period. Za neki 10 godina, 15, vidim sebe na kraju košarkaške karijere. Imam porodicu, decu naravno, jer šta je smisao života nego porodica. I vidim se da sam nešto stvarala u svom životu, mogu da se okrenem, da pogledam, činila sam nešto za sebe i za druge. Imaš li neku neostvarenu želju koja se do sada nije ostvarila ili ih ima više? Neostvarena. Voljela bi da odem na Jamajku. Aha. Koliko je to moguće da se realizuje? Pa ne znam, za koju godinu, ako Bog da, možda i odem na odmor, nadam se, ali to mi je onako želja da odem da pogledam. I voljela baš dosta da putujem kad malo zađem već neke godine. Ovako se pruži period kad sam u ovim mladim godinama, ali do tad vidjet ćemo. Jovana, mi ti se iskreno zahvaljujemo na ovom razgovoru. Želimo ti da i dalje ostvaruješ ovako dobre rezultate kao što si do sada i da ti se bar deo ovih tvojih želja ostvari. Hvala. Hvala ti puno. Hvala vama.